ovaj potez rukovodstva zajedno sa sindikatom govori da je Tigar i dalje, bez obzira na sve probleme koje, što kažu, laganim putem prevazilazi, ali sigurno ih prevazilazi, pokazuje da je Tigar društveno odgovorna firma, da nismo zaboravili na vas, mlade roditelje, na našu decu, tako da, pored svih ostalih pozitivnih stvari koji se kreću u Tigru, eto, da kažem, ja sam 39,5 godina radnog staža u Tigru, ovo je prvi put da, to slobodno kažem sa velikim zadovoljstvom, da mladim ljudima, i to će biti sigurno i praksa, uručimo ove skromne poklone, poželimo, kako sam i rekao, dobro zdravlje, puno uspeha u poslu, deci odličan uspeh. Mi ćemo to tako nastaviti, znači još jednom u ime sindikata čestitam na ovom lepim trenucima, da ne kažem jubilejima, ali ovo je lep trenutak za decu i za sve nas zajedno i time smo ponosni. Ja verujem da će to u Srbiji odjeknuti kao jedan pokazatelj, ponavljam, društveno odgovorne firme koja se trudi da izađe svojim zaposlenima u susret i da poleta tim djacima prvacima, a i ostalima da slede naš primer kompanije koja je od velikog renomea u Srbiji, koja je ipak uprkos problemima sve ovo zadržala.